Prvo se spominjalo povećanje plata prosvetarima, pa jednokratna pomoć u iznosu jedne plate, da bi se na kraju došlo do cifre od samo 7.000 dinara. Oni predstavnici sindikata koji su time nezadovoljni zaista mogu da vrate tu pomoć. Prosvetari imaju jasan odgovor. Mi pomoć smatramo ponižavajućom i fazon je u tome što mi uopšte o pomoći ne razmišljamo i zato je vraćamo jer je pitanje našeg ukupnog statusa. Pošto su prosvetari opozicija ministarstvu, uz njih je stala glavna opoziciona stranka koja pomoć od 7.000 ocenjuje kao sramotnu. Demokratska stranka zahteva od ministra prosvete gospodina Verbića da se izvini svim prosvetnim radnicima zbog skandalozne izjave koju je danas dao. Mi ne tražimo pomoć, mi hoćemo da živimo od svoga rada, da to bude dostojno čoveka i dostojno naše profesije i ništa drugo. Nešto veći napor uložili su u novoj stranci. Oni su čak analizirali šta jedan prosvetni radnik može da uradi sa 7.000. Ja razumem ljude koji će prihvatiti tu pomoć, bez obzira što je to ponižavajuće, 7.000 je 7.000. Neko će možda moći da napravi jedan nedeljni ručak sa tim parama. Ispada da mi danas imamo mnogo manje nego što smo ikada imali. Prošle godine smanjenjem plata prosvetnim radnicima oduzeto je 60.000 dinara, ali poslanik SNS-a Zoran Babić i dalje misli da je ova pomoć dovoljna da nadoknadi taj gubitak. Ovaj zakon je produkt jednog domaćinskog poslovanja vlade Republike Srbije, je odnos tih javnih financija koje su zaista čiste kao apoteka. Inače, kada procente prevedemo u dinare, najavljeno povećanje plata od 4% iznosi samo 1.400 dinara. Od tih para ne može da se napravi ni nedeljni ručak. Jasmina Stakić, Moja televizija.